lep povod za gužu u osnovnoj školi Svetolike Ranković, osmomartovski bazar sa još lepšom namenom. Sa nama je psiholog Nevena Novčić. Kako ste osmislili osmomartovski bazar i čemu je namenjen novac koji učenici danas prikupljaju? Tako je, prema razvojnom planu škole, ove godine smo želeli da putem sličnih bazara sakupimo novac kojim bi nagradili, osmislili neke posebne nagrade za učenike sa izuzetnim sposobnostima. Mislimo da je jako bitno da razvijamo i da podstičemo mlade, talentovane učenike, da i dalje razvijaju svoje sposobnosti i talente i da imaju volje da se trude i dalje i nadamo se da ćemo ovim putem da ih još motivišemo za to. Ono što je nama veoma drago je što su se svi učenici i nastavnici odazvali pozivu, čak i neki roditelji, što je vrlo pohvalno. Dakle, došli su, podržali su, ali su i učestvovali u pripremi predmeta, ali i ukusnih poslastica za ovaj današnji dan. Tako da evo, danas smo već tri puta morali da menjamo postavku jer je zaista bilo puno stvari koje su učenici želeli da prodaju. U tome su učestvovali i na časovima redovne nastave u smislu domaćinstva, likovnog, ali takođe i na van nastavnim aktivnostima putem raznih sekcija. Naravno, neki su i kod kuće pripremili nešto jer su želeli da daju još veći doprinos, tako da sve je to doprinulo da današnji bazar bude veoma bogat. Šta su od rukotvorina izlagali danas, odnosno koji su to predmeti koji su bili prodavani? Pa dakle, eto, u skladu sa danom, odnosno danom žena, najviše je tu bilo nekih cvetova, čestitki, ali je bilo i nekih upotrebnih predmeta u smislu vaza, korpica. Učenici su na domaćinstvu sa nastavnicom Monikom pripremili kolače i naravno u saradnji sa našom kuvaricom. Tako da je to bila jedna opšta saradnja i na zadovoljstvo svih danas prikupljamo veliki novac. Kako na njih utiče učešće u ovakvim akcijama kada je razvoj njihovih ličnosti u pitanju? Da, vrlo je bitno, zato što se postiče kod njih i stav i vrednost humanitarnog rada. Takođe, putem priprema ovakvih predmeta i slično, oni razvijaju i svoje sposobnosti, znači razvijaju tu svoju motoriku, finu motoriku, uče da drže makaze, da koriste lepak, da planiraju kako da upotrebe materijal, danas uče i kako da procene koliko bi neki predmet koštao, je li tako? Sve je to jako važno za snalaženje u svakodnevnom životu. Dakle, škole jeste tu ne samo da obrazuje u smislu nekog propisanog programa, već da ih pripremi za život. Sa nama su i učenici, Mihajlo i Jelena su osmi razred i Stefan koji je šesti razred. Koja je vaša uloga bila u današnjem bazaru, Mihajlo? Pa da prodajemo ove poklone za 8. mart, koje prave sve vršnjački tim iz svakog razreda. Tu se cela škola potrudila, dobri su pokloni, pa ima dosta, na primjer, ruža od papira, čestitki. I to je stvarno lepo, to naša škola svake godine pravi i za svake takve praznike pravi takve bazare. I 8. i 7. svaki razred učestvuje u pravljenju bazara. Stefane, kakva je tvoja uloga bila danas i kako si zadovoljan ovogodišnjim bazarom? Moja uloga je bila da pravim i prodajem kolače i poklone. Zadovoljan sam vrlo ovim bazarom jer smo imali puno uspeha i to je to što mogu da kažem. Elena, čemu vas uči učešće u ovakvim akcijama? Pa učešće u ovakvim akcijama nas najviše uči da ne budemo sebični, da budemo dobri prema drugima, da pomažemo jedni drugima koliko god smo u mogućnosti i sve što, i u vršnjačkom timu isto učimo sve što život nam daje, neke teške trenutke, mi sve to zajedno da prebrodimo, trudimo se zajedno sve da prebrodimo. Ko sve može da se priključi vršnjačkom timu? Pa glasamo po odeljenjima, ko želi prvo može i onda se tako dogovorimo po dvoje iz odeljenja, ali uglavnom učestvujemo uvek svi zajedno, ne odvajamo se nikad.